sam black and white, jel sam to uzela? Black and white kup. S obzirom da će Anabela da pije čaj, ja ću da pijem toplu čokoladu, znači ovdje imamo topla pića, onda sam nam uzela da se, i to sam baš tako rekla, da se počastimo. Essence, Essence Winter. Ta boja izgleda ovako. Top 3 omiljena laka ikada. Trling, trling, trling. Pošto je decembar bio bez snega, onda evo sad smo u martu, puni snega. I ja da čekam proleće da počne. Preskačem sneg. I eto, to je to. Kad nije u decembru, onda u martu. Samo da nam ne bude u aprilu snega. Kaži mi, šta smo sad radili, gde smo bili? Čovjek, snimaš? Da. Sad smo bili u policiji, ali ne zbog nekog hapšenja nešto, nego da produžimo pasoš, da. Moj pasoš, i onda su me slikali za novi pasoš. I rekli... Hvala. I rekli su nam da možemo da zadržimo moj stari pasoš, a sad će za možda nekoliko dana, kad tačno, da nam daju novi pasoš. Za nedelju dana. Za nedelju dana. Tako da svakom čestu. The less, there she goes. There she goes. There she goes again. Day, that's me in that day. The Less. To je bio jedini hit.
vidim, srčo. Ovo je sveže otvoren Hilton. Never ending white lights feed Jonathan Bates the warm. Šta me da mi pustiš play da se uvarimo da je to to? Mnogo mi se sviđa. Doživljava kao kao familija i onda sa njim sam bila potpuno opuštena i onda i da jedemo zajedno i da se smijemo. Doris Bizetić. Znanje da stvarate nešto kreativno i da ostavljate za sobom taj kreativni trag. Da. Ti si Bebe Show išao koliko, 8 godina? Bebe Show išao 8 godina, da. Pre toga nekoliko godina Bebevizija, tako da sam ja cele 90. i početak 2000-ih provela redovno na televizijskim ekranima kod ljudi širom kuća po Srbiji. Majo, kako uspevaš da hodaš u tim štiklama, kaži nam to. Nikako. A ovo su malo manje i samo svojih sad obično ih samo u studiju koristim, a sad idem na neku tribinu pa izmijem se ko pajac, ovako će bude bez, a ovo mi je da mi ne bude... Pa ne, ovo je da se ušuškaš, a? Šta smo mi sad radile? Šta ste mi uopšte bili ovdje? Da, nedelja iza 11, to je jedna fina emisija u mojoj dnevnoj sobi koja se tu nalazi, da ja dovodim prijatelje, rodbinu. Pa to će postati kutna prijateljska emisija. Potpuno nepotizam čisti, znači zovem samo one koje volim i s kojima nisam dugo imala priliku da se ispričam i onda ih nateram da dođe sede sat jedan i možda se ispričam oko ljudi. I sad smo se na dve ispričale. I onda kad nam kažu 58. minut, a mi kažemo ooo! Zar već? To je, ovako je prošlo. Prošlo za čas. Pa nema kad ova mala ne zatvara usta. Kaži mi, pre snimanja, gledala sam tvoje vlogove i tako su divni, spomenut ćemo i njih i nahvali vlogove u emisiji. Je. Nisam sad, se nadala da ću ja da budem u vlogu. Koji ću, ne znam ni kada montiram, ali nekad kad montiram ti ćeš biti u njemu. Da, hvala. To ćeš možda gledaš i za Tine. Joj, što je to uzbudljivo. Ja u vlogu. Šta si rekla malo pre? Ovo je nešto najbolje, užvancija, lip i ukusan sokić, preukus rakokice, svež vazduh, presrećna sam. Da, to je rekla, presrećna sam. E, priključujemo se vašim opštim tendencijama i turističkoj sezoni. Dobro. Jeste.
unutra, što uvijek sam čekala da dođem do te unutrašnjosti kolera. U stara, stara vremena. A sad je to novo i zove se Choconero. Imamo ekstra sunčanu Uskrsnu parku. Sa sladoledima, fontanom i decom koje vrište. I roditeljima koji se ljute na svoju decu. Ja sedim i jedem. I svi se oko mene deru, tako da džabe sam upalila kameru, ne mogu da snimim. Yesterday's paper telling yesterday's news. Jahanje ponija? Da! Naša ponija molite! Da, ako vidim, Joe! Neko čeka na malog ponija. Ona. Hoćeš malog ponija? Usisivač iz 930. Da. Ventilator iz oko, vidi, ovo je oko 1920. ventilator, takav je bio. Wow. I ovo je usisivač. Šta je to? Vampir. Usisivač? 1930. Vampir 200. Thank you.
Ovaj elektronski kalkulator Sharp, kaže mi Joe, i oni su ga imali u Pragu. Mi smo to imali, odnosno tata i mama, i ja se sećam koliko sam volela sa tim da se igram. I lično nisam videla ovo čudo 25 i više godina i sad mi je tako drago. Ja sam toliko srećna što smo ovde, da ja to ne mogu da opišem. Sad smo debeli i kratki, kaži mik, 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 vidi nas, vidi nas, mik, mik. Vidi mene, ne, gledaj ovo kad radim, vidi mik, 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 mik. Ne bi, aaa, ujelo me dete. A ovde smo iz gornjeg rakursa. Vidi, vidi kako smo iz gornjeg rakursa. Mama, imaju kaktuše! Mama, vidi, ovo ljubičasto roze cvijeće. Kako divno, a? Vidi kako je divno. Raj. Mi smo došli na Dedinje i mi sad hodamo vrlo nezgodnom dugačkom uzbrdo zato što smo u potražnji jedne uličice gde se nalazi akvarijum kao morski svet. Zove se akvarijum i tropikarijum, je li tako? I da bi Anabela videla ta lepa čuda i pita me li će biti kao u Pragu morski svet, je rekao ne znam, zasigurno nemaju ajkule kao što imaju u Pragu. Sad što im ne piše na sajtu da imaju ajkule. Samo iz tog razloga. Mi se šetamo po Dedinju. Vreme je fino, malo je oblačno, ali je fino. Парняче.
Vidi, jedna preko druge. Ne, jedna preko druge. Jo, zašto su jedna preko druge? Jo, jel jesu jedna preko druge? Treća je stavila na drugu, onda se tamo smjesta. Parku, 25 stepeni je, prolećno leto i šta radimo, Joe? Gledamo Beli na toboganu. Kako je srećna to kada ide odmah za sledeći. Ništa pametno nisam rekla. Nemam sad šta pametno da kažem.